Rektorka Beogradskog univerziteta prva je izašla pred kamere nakon sastanka sa studentima koji blokiraju rektorat već skoro dve nedelje. Kazala je da joj se čini da su se dogovorili, ali nije želela da otkriva šta je dogovoreno. Također nije komentarisala jučerašnju izjavu Ane Brnabić u kojoj je optužuje da je zauzela određenu političku stranu. To me vrlo raduje i želim da istaknem konstruktivnu ulogu koju su studenti odigrali. Hvala. Šta ste se dogovorili? Biće objavljeno. Ok, a kako reagujete na izjavu predsjednice vlade Ane Brnabić da ste se sa vašim izjavama zapravo stavili na jednu određenu? Ja mislim da je u ovom trenutku najvažnije da mi pričamo, da smo se mi dogovorili, a možda sad nije moment o tome da pričam. Ja vam se zahvaljujem. Rektorat je nedugo potom izdao saopštenje u kojem piše da Senat, Savet i Studentski parlament Beogradskog univerziteta traže od Odbora za profesionalnu etiku da do 4. novembra ove godine donese svoju konačnu odluku o tome da li u izradi doktorske disertacije Siniše Malog postoje elementi neakademskog ponašanja plagiranja. Također se dodaje i da se Beogradski univerzitet obavezuje da će u saradnji sa Studentskim centrom obezbediti adekvatan smeštaj bez dodatnih troškova svim studentima koji će privremeno biti izmešteni iz studentskih domova tokom trajanja evropskih univerzitetskih igara, kao i da studenti neće trpeti posledice održavanja igara. Univerzitet je pozvao i vladu Republike Srbije da u što kraćem roku usvoji budžet evropskih univerzitetskih igara 2020 radi omogućavanja njihovog organizovanja. O rezultatima ćemo govoriti kada rektorka Beogradskog univerziteta ispuni ono što smo mi danas dogovorili na blokadi. O tome nećemo sada govoriti, očekujemo, nadamo se u toku dana da će to biti ispunjeno. Želimo da podsjetimo javnost da mi od početka od univerziteta tražimo stav. U saopštenju rektorka je pozvala i sve aktere u političkom i javnom životu, predsednika države, predsednicu vlade, ministre, predsednicu skupštine i sve druge strane na odgovorno ponašanje uz puno poštovanje autonomije Beogradskog univerziteta, njegovih procedura, slobode mišljenja i izražavanja njegovih studenata. Dina Cepenjor, Slobodna televizija.